I ti Ubiće kažeš da me si... sada. Što me teraš da pričam o ovoj stvari? Mi smo, da, pojavilo se neko na Zlatiboru, ja sam već imao jedan apartman na Zlatiboru i sad u centru mi je bio. I sad kako se centar počeo da se gradi i sve to, ja kažem, Goća, treba mi da kupimo malo nešto tu na obodu gore, to naselje Zova. I znaju ljudi koji žive gore o čemu pričam. I mi uložimo, sad Goca i ja smo kupili po jedan apartman tu. Dobro. I dok je još bilo ono livada, jel da? I čovek koji je gradio tu kompleks tih apartmana je zidao od naših para i nikako da mi dođemo do kraja svoga, pa mi išli, birali pločice, svaki put Beograd, kupovali nam, svašta nešto mi opremali to, međutim on proda duplo. I sad a šta, da, pitanje, kako? Mi smo to dugo meračili, međutim kako Goca je završila kurs, ona obožava to tako, horoskop, što ja ništa ne verujem, i ona baca karte, nije sad vreme, sad je vreme, nije sad. Ja kažem, dobro ženo, ode nam neku posao, jesi ti normalna, izgubit ćemo, bit će skuplji kvadrat. Kaže, ona razbaca karte, sad je vreme. Mi odemo sad kupimo i puknemo. Jedno smo novac vratili nazad.